Dobar dan, dragi gosti, dobrodošli. Da. Hvala što ste danas sa nama da podelimo ove lepe trenutke. Dobar dan i vama poštovani roditelji. Želimo da vam se zahvalimo na razumevanju, podršci i saradnji. Od prvog trenutka kada ste vašu decu poverili nama, imali smo ozbiljan zadatak da budemo deo njihovog odrastanja. Za nas su lepe godine druženja i zajedničkog života. Nadamo se da je detinjstvo vaše dece u vrtiću postalo još lepše, bogatije i srećnije. Došao je trenutak rastanka. Bubamara odlaze iz našeg okrilja u školski klub, gde će ih čekati nove obaveze i neka druga lica. Vaše deci, a našim bubamarama želimo pre svega puno zdravlja, uspeh i sreću kroz dalje život. A sada molimo vas da ih pozdravimo jednim velikim gosti, dobrodošli, drugari, ja smo spremni.
On je ukusna ova kocka. Deli su ptičice. Ptičice, dođite. Evo nas u peljko. Da li ste gladne? Da, puno smo gladne. Evo ga. Prija. Dobro, polako. Da li ste se najele? Da, Pepeljuba, ovo je bilo baš lepo. Šta si spremila? Mrvica od hleba. Sada možete da idete. Doviđenja, Pepeljuba. Sada trebam da nahranim mačaku i sestre i Lucifera. A Pepelju je još nema. A moje djeti još spavaju. Evo sad ću da ih probudim. Anastazija, Gizela. Vreme je da uđem. A gdje je Pepeljuga? Ne znam, hajde da je dobro. Pepeljuga! Evo, stižem. Dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Fuj! Ovo je grozno. Donesi nam novi doručak. Hoću. Bože, šta je što? Evo ovo Pepeljuga da se prijeme. Užitno je zemlji grozno. Zna. Požuri. Požuri, Pepeljugo. Hoću. Nemam ja dva sata. Da, to je doručak. E sada nas je ovog sada. A sada pomazi mi da skinem spalačicu. I donesi nam cipele. Evo ga. Izvolite. Hvala.
pada mi na kraljevski bal. Da. Ale na rođenje od kralja. Oh!
Thank you.
Neka bal počne! Ako ti, sine, nećeš, ja idem. Thank you.
pozovem. Anastazija, Brizela, dođite. Hvala, mama. Došao je princ da vam proba cipelu. Prva ću Mama je mala. Nije, čekajte. Mala vam je. Nije, stane šta. Mala vam je, ne vredi. Hoćeš mama da je. Sačekam. Mala je vaša stavla. Mama je velika. Nije, sačekaj mala. Velika vam je. Ne vredi.